Pričam sa posterima. Tako sam usamljen da pričam sa posterima. Ej, grande, stavi! Nisi mi prišli danas, ha? Nisi mi prišli... Izludio si me, hale! Ti si dosadan. Šta je s tobom, Meto? Danas ste baš čutljivi. Baš, baš čutljivi. Hoćete da se svađamo? Vidim da hoćete. Ne, čuti ti! Aha, neću ja da čutim. Možda nešto nije u redu sa mnom. Ja kažem po svetu. Čitam Pepu prase. Čitam Pepu prase? Upravo je zanimljivo. Mama prase je baš zgodna. U, vidi, vidjeli su nešto. Ptičiće. I mrave. Tata prase treba da se obrije. I vraćaju se kući. Ova knjiga je baš zanimljiva. Baš zanimljivija od pričanja sa posterima.